Draga Anđelka, poštovani gospodine Gak, dragi prijatelji iz Mitsubishi kancelarije u Beogradu, uvaženi predstavnici medija. Ljudi obično kada dolaze na ovakve događaje u 9, 10 ili 11 prepodne, čekaju samo da nešto prođe, siti su svojih problema, dosadni su im naši dugački govori. Ovo je toliko vredna i važna stvar za Srbiju da koliko god da su govorili moji prethodnici i koliko god da smo svi zajedno govorili, bilo bi nedovoljno da objasni koliki je značaj ove investicije. Toyota Tires je investicija od 382 miliona evra. Najveća japanska investicija do sada u našu zemlju. I beskrajno sam zahvalan vama, gospodine Šimizu, zahvalan svim ljudima iz Japana koji su radili na ovome, ali zahvalan svim ljudima u Srbiji koji su u žestokoj konkurenciji uspeli da se izbore za ovako moćnu i važnu kompaniju da posluju u našoj zemlji. I kada kažem da ljudi misle da je to pitanje jednog ili dva sastanka, hoću da svi znate, da građani Srbije znaju, da smo pregovore počeli još u maju 2017. godine. Dakle, tri i po godine traju ovi razgovori, tri i po godine traju pregovori da biste jednog ovakvog giganta kakav je Toyota Tires doveli u Srbiju. Da biste imali ovoliko važnu investiciju. Investiciju od velikog značaja kako za samu Inđiju, ali rekao bih i za celu severnu Srbiju, za Vojvodinu, ali i za celu Srbiju. Jedan detalj vam samo nismo danas rekli, a to je da će izvoz Toyota Tiresa biti na nivou od 240 miliona evra. Dakle, ova kompanija biće jedan od najmoćnijih i najvažnijih izvoznika sa teritorije Republike Srbije. To su ogromni podsticaji za razvoj srpske ekonomije. Ali još nešto važnije, o čemu je gospodin Kacamata govorio pričajući o biznis uslovima koje uspostavlja Srbija, o podstrecima koje dajemo potencijalnim investitorima. Dakle, mi očekujemo dolazak i novih japanskih kompanija posle ovoga što smo uradili sa Toyota Tiresom. I zahvalan sam svima koji su na tome radili. Hvala vama iz Mitsubishi kancelarije u Beogradu. Kada smo o tome govorili, ljudi su pričali, pa to je jedna kancelarija. Ali ta jedna kancelarija sa ljudima koji znaju svoj posao i koji su nam mnogo pomagali, doprinele da Toyota Tires dovedemo. Hoću se zahvalim i Danilu Cicmilu i Jorgu Heskensu, svima iz moje kancelarije, iz RAS-a, iz vlade Srbije koji su vredno i naporno radili, svima vama u Inđiji, Vladimire. Malo pre si držao govor kod izborna kampanja. 4 godine ostaje. Nije 4 godine izborna kampanja, nego sad treba da se priča samo o Toyota Tiresu i o ovoj investiciji, a ne o lokalnim putevima koje ste radili. Ali su odličan posao radili u Inđiji, odličan posao su radili u Vojvodini. Dakle, zahvalan sam svim tim ljudima i zahvalan sam i danas posebno našoj legendi Draganu Stojkoviću Pixiju. Rekao je ambasador, kao i gospodin Šimizu, legendi Japana. On je legenda Srbije, legenda Jugoslavije, legenda i Japana, ali to pokazuje koliko ljudi u Japanu umeju da poštuju one koji su nešto uradili. Iako je gospodin Šimizu sad u Osaki, a Dragan je igrao za Nagoju, i nisam siguran da su se svi u Osaki radovali uspesima Nagoje, on je legenda celog Japana. I to pokazuje kako i koliko mi moramo da učimo i koliko moramo da poštujemo ljude koji su u prošlosti uradili nešto za našu zemlju, koji danas rade velike stvari za našu zemlju. I vama hvala, Dragane, što ništa nemate od ovoga što ste svojim prisustvom uveličali jednu važnu stvar i što ste time dodatno doprineli proboju Srbije i u japanske medije i da zadobijemo još veću pažnju naših japanskih prijatelja od kojih očekujemo tek velike investicije. Ovde će raditi oko 560 radnika. Dakle, proizvodit ćemo gume koje su poznate u svetu pod imenom Toyota Tires, Nitto ili Silverstone, to je za one koji se više sportom bave. To će biti klijenti ove naše fabrike u Srbiji, bit će i Mitsubishi, i Audi, i Volkswagen, i Porsche. 382 miliona evra u Inđiju, Srem. Danas u Inđiji je nezaposlenih svega 3,7%.
1548 ljudi. Verujem da posle ovoga ne samo u Inđiji, već i u drugim sremskim mestima, gde inače imamo najmanje problema sa nezaposlenošću, tog problema gotovo da neće više ni biti. Ali ovo donosi novu tehnologiju, ovo donosi najmodernije tehnologije, ovo donosi novi pristup, ovo donosi veliku pobedu Srbiji i očekujem da i u narednom periodu uspevamo u privlačenju stranih investicija. Nije lako tokom pandemije COVID-19 dovoditi investitore. Nije jednostavno ni razgovarati sa ljudima. A mi danas u sred trećeg talasa, kada je verovatno najteže, mi uspevamo da postavimo kamen temeljac za Toyo Tires kompaniju i ja želim svim ljudima u Inđiji, svim ljudima u Srbiji da čestitam i samo još jedan detalj. Koliko je žestoka bila konkurencija o kojoj je govorio gospodin Šimizu. Mi smo se dve i po godine borili prvo da se odluče za Srbiju. Dve i po godine, evo ljudi iz Mitsubishija to znaju. Imali smo za konkurenciju danas, to mogu sasvim da otkrijem, Poljsku i Gdansk. Dakle, Poljsku i Gdansk. I sad ljudi bi rekli, vi ste izgubljeni u toj konkurenciji, to je zemlja Evropske unije, to je grad koji ima svaku vrstu infrastrukture, gde je sve lakše, to je i velika luka u Poljskoj i teško da mi možemo da se poredimo sa njima. Ali smo posle dve i po godine uspeli, upravo zahvaljujući uslovima koje Republika Srbija daje, upravo zahvaljujući tome što smo gladni investicija, upravo zahvaljujući tome što gledamo u budućnosti za razliku od dela Evrope, koji misli da sebi može da priušti deindustrializaciju, mi radimo na reindustrializaciji. Mi hoćemo još više fabrika, zato, gospodine Šimizu, razmišljajte vi o još nekoj fabrici u Srbiji. Mi smo spremni to sve da prihvatimo, mi smo spremni da pomažemo i dalje koliko možemo i kao država i kao lokalna samouprava i to ćemo nastaviti da radimo. I ono što gospodinu Gaku ide u prilog i ljudima u Inđiji, to je činjenica da Inđija, iako smo mi, nadam se da se niko u Inđiji neće naljutiti, mi smo nekako blago molili, to znaju ljudi iz Mitsubishija, blago smo molili da ova investicija ode u jedan drugi grad u centralnoj Srbiji. Naravno, mi smo rekli da ćemo podržati svaki, da je za nas svako mesto u Srbiji isto, ali smo molili da ode u jedan siromašniji grad, u siromašnije mesto u Srbiji, ali Inđija zaista bila uspešnija u ponudi svojih uslova u ekspeditivnosti i brzini. Teško da možete da mi prebacite, Marijane, to da neki više volim iz političkih razloga. Ista je politička struktura u oba grada, samo sam se trudio uvek da dovedemo ljude, samo sam se trudio da dovedemo ljude u siromašnija mesta. Ali Inđija je u svemu tome pobedila, ja čestitam ljudima u Inđiji, ovim je, za ljude u Inđiji da znaju, ovim je za njih budućnost zagarantovano, kao i kad budemo krenuli sa MTU-om u Staroj Pazovi. Jer će imati mnogo novca i u lokalnoj samoupravi posle toga, i za lokalne puteve, i za kompletno sve infrastrukturne probleme da rešavaju. Tako da, Beograd i Novi Sad de facto će biti spojeni i sa najbolje izgrađenom i izrađenom infrastrukturom u ovom delu Evrope. U svakom slučaju, čestitam građanima Srbije. Ovo je prva fabrika Toyo Tiresa u celoj Evropi. Čestitam vama, gospodine Šimizu. Hvala vama, vaša ekscelencijo, na ogromnom angažmanu. Hvala vam na tome što sam video i tokom prvog našeg razgovora prilikom prijema akreditivnih pisama. Dakle, što sam video vašu veliku odlučnost da radite još više, još napornije. Hvala vam u Mitsubishiju, hvala svim ljudima koji su pomagali na ovoj investiciji. Ja sam ponosan na to što je Srbija domaćin i što će u Srbiji biti jedna ovakva pametna fabrika renomiranog japanskog proizvođača sa ovako moćnom i velikom, sa ovako moćnim i velikim investicionim ulaganjem. Ponosan jer to je ono što ostaje iza nas i to će svakako obezbediti bolji život ne samo građanima Inđije, ne samo ljudima u Vojvodini, već u celoj Srbiji. Još jedan put veliko hvala. E sad, Pixi, ja ne znam kako se kaže, napisali su mi, ali ne znam kako se izgovara, ali su mi napisali da se dobrodošli, kaže Jokoso. Ja vam želim dobrodošlicu, živelo prijateljstvo Japana i Srbije, živeo Japan i živela Srbija. Hvala vam najlepše. Veliki dan i velika stvar za Srbiju. Izvolite.
Dobar dan, Bojan Dacević, televizija Pink. Pored dolaska japanskog giganta... Ja sad više nigde nikog ne vidim. Evo nas ovdje. Tu sam, okej. Okay. Svakako najaktuelnija tema su vakcine. Šta se dešava po tom pitanju? Kada će stići vakcine u Srbiju? Ko će li ih uopšte i biti, pošto se postavljalo i to pitanje? I šta se dešava možda sa registracijom oni koji su već podnijeli zahtjev? Ili imate neke informacije o tome? To je moje prvo pitanje. Drugo se tiče malo političke teme. Šta je po vama cilj ove kampanje koja je prethodnih dana počela da se vodi, čini se bez povoda, i protiv Srbije, protiv vas lično, protiv Republike Srpske? Videli smo tekstove Sonje Biserko, koji su brže bolje preneli hrvatski mediji. Videli smo i jučerašnju konferenciju na kojoj se traži, jel me čujete? Pažljivo slušam, čak i kad vam se čini da ne čujem, da ne slušam. Samo da proverim. Videli smo i jučerašnju konferenciju na kojoj se traži revizija Dejtonskog sporazuma. Dakle, kako vam se sve to čini, šta je cilj cele te kampanje? Da li ste možda videli tekst episkopa Sergija, koji na neki drugačiji način malo govori o vama, koji kaže da raspinjanje vas lično možda govori da o tome da je nama krenulo na bolje? Hvala. Najpre, što se prvog tiče, pitanje koje je najvažnije u ovom trenutku za građane Srbije, pri čemu mislim da je ovo što smo danas radili najvažnije zaista sa Toyotarsom, sa privlačenjem investicija, jer to garantuje budućnost, to garantuje dobru ekonomiju, to garantuje dalje najbolje rezultate. Danas je 15. Danas opet čekamo da vidimo kakva nam je prihodna strana u decembru. Ja sam svakog 15. onako kao na iglama, dok ne vidimo oko 18.30. kako nam je prošao taj prva polovina meseca. U svakom slučaju, što se vakcina tiče, mi ćemo prve količine bar dve vakcine imati pre kraja ove godine. Da li ćemo pre kraja ove godine ili na početku sledeće godine krenuti u vakcinaciju, to zavisi od stručnih tela u našoj zemlji, od zdravstvenih vlasti, dakle, kada oni budu odobrili, ali ćemo mi prve količine vakcina, najmanje dve, a ja se nadam i tri, što će pokazati da je Srbija među zemljama koje su se najbolje ponašale ili, zahvaljujući svom ugledu u svetu, uspele da obezbede sa različitih destinacija te vakcine. Možda, dakle, i tri pre kraja nove godine imati u našoj zemlji. Kada će krenuti vakcinacija, to zavisi od naših zdravstvenih vlasti, ali svakako najkasnije u januaru, najkasnije, a verujem da će krenuti u decembru. I ja sam o tome govorio i ljudi znaju u Srbiji, kada kažem da ćemo nešto da uradimo, mi ćemo to da uradimo. Da li ćemo da zakasnimo dan, dva ili tri, nemojte da se ljutite, ali svakako ćemo biti ispred većine drugih. Kao i u svemu, kao što su kritikovali oko izgradnje bolnice, što smo kasnili dva ili tri dana, ali smo mi uradili nešto što se u malom broju zemalja u svetu ikada uradilo i što je u malom broju zemalja u svetu iko uradio. Tako da očekujem i bolnicu u Kruševcu u naredna tri ili najkasnije četiri dana da otvorimo za pacijente, dakle. Ne pravimo neka velika otvaranja, ali samo za pacijente da otvorimo, i to će biti značajan doprinos daljem snaženju naših kapaciteta, ne samo za Rasinski okrug, već i za Raški okrug, i za Šumadijski okrug, i Pomoravski okrug, i deo Nišavskog okruga, Topličkog okruga, tako da su to veoma važne stvari za našu zemlju i tome ćemo da uspemo. Što se tiče vašeg drugog pitanja, sam sam se iznenadio da u jednom danu izađu tri autorska teksta u jednoj od susednih zemalja i protiv Srbije i protiv mene, u kojima nema nikakvog povoda. Zašto je to bilo čudno? Ne znam da ste primetili. Nema nikakvog događaja. Ništa nisam rekao. Ništa nisam uradio. Naprotiv, ćutao sam tri dana pre toga, nigde se nisam ni pojavljivao. Ni na koji način nisam doprineo da se nešto slično pojavi, onda vam je jasno da je to reč o organizovanoj akciji i to je u redu, to nemam ništa protiv toga i pažljivo sam pročitao argumentaciju. Moram da kažem da sam u jednom tekstu nisam video nikakve lične primedbe za razliku od onih koje se ovde dešavaju. Ovde ljudi ne umeju da govore o događajima, ovde ne umeju da govore jezikom argumenta, već govore jezikom ličnih uvreda zato što im argumenti ponestaju. Ovo su bila bar dva teksta koje su za ozbiljnu analizu. Ja još pravim te analize i moj tim saradnika zajedno sa mnom. To je reč o
ozbiljnoj kritici politike koju vodimo. Za ljude u Srbiji koji to nisu pročitali ili nisu videli, kritikuje se naša politika suštinski zaštite interesa srpskog naroda u regionu i de facto bi ti koji nas kritikuju želeli da Srbija bude i mnogo slabija, neskriveno o tome govore, jer snažna Srbija i jaka Srbija kao što je danas uvek je smetnja bakar delu regiona i sa druge strane govore o tome da je ono što je 90-ih bila nagonska, instinktivna politika, da sam ja krivac jer sam to postavio danas na mnogo pametniji način kao stratešku politiku. A vidite, ja mislim nešto drugačije. Ja mislim da smo mi kao stratešku politiku postavili naše investicije, naš ekonomski razvoj, ali naravno da ne možemo ni kao narod, ni kao država da stojimo po strani i da ne pomognemo svom narodu ma gde da živi. Ni na koji način ne ugrožavajući bilo koga drugog. Dovoljno je samo da pogledate prava, recimo, Srba u Crnoj Gori i Albanaca u Makedoniji. Srba u Crnoj Gori je više proporcionalno i procentualno nego Albanaca u Makedoniji. I sve će vam biti jasno. I sve će vam biti jasno i u odnosu takozvane međunarodne zajednice prema nama i o svemu drugom. Ništa više ne morate da gledate. A o tome da imate pravo da srpske lidere nazivate Hitlerovim sledbenicima i da svi u međunarodnoj zajednici ćute, a ćute iako se neko obraća narodu ili predstavnicima naroda, ovde je reč o predstavnicima našeg naroda u Bosni i Hercegovini, upravo najstradalnijem delu svih jugoslovenskih naroda, dakle, jer je nesumnjivo da su Srbi stradali mnogostruko više nego svi ostali narodi zajedno na prostoru bivše Jugoslavije. Makar kad je reč o antifašističkim snagama. Da vi tome dajete takav prizvuk, pomalo sam začuđen ćutanjem međunarodne zajednice, ali mi nećemo da izazivamo nikakvu bojazan kod bilo koga, poštovat ćemo sve druge, radit ćemo sve što možemo da svom narodu samo pomognemo, ne ugrožavajući ničiji teritorijalni integritet, ali takođe se ne plašeći da kažemo šta mislimo po određenim pitanjima i ne plašeći se da radimo. Da radimo vredno i da se pohvalimo ovakvom investicijom kao što je Toyota Tires. I da Srbija i dalje napreduje, da Srbija ima snažniju ekonomiju. Ne znam jeste li primetili da nigde ne možete ni u regionu da pročitate, više pročitate u evropskim novinama da će Srbija, pročitate u nemačkom Bildu da će Srbija imati najveći rast u Evropi, ne možete da pročitate nigde u regionu. Zato što samo slaba Srbija je dovoljno dobra Srbija za neki. Mi ćemo da nastavimo, a za razliku od njih koji žele slabu Srbiju, mi želimo sve druge da budu jaki. Mi želimo i da Hrvatska bude jaka i jača, i Bosna i Hercegovina da bude jaka i jača, i Severna Makedonija kao naš partner svakako, i Crna Gora, i Albanija i svi ostali. Mi želimo da svi budu jači, jer samo ako su oni jaki i mi možemo da budemo jaki, ili da budemo mnogo jači. Ako su oni slabi, ni mi ne možemo da budemo dovoljno jaki. I to ljudi u Srbiji, to je drugačija politika, to je ta razlika koju mi pokušavamo da napravimo. A što se tiče mržnje, ja sam na to naučio. Mogao sam ovde u Inđiju da dovedem u svu podršku lokalne samouprave. Ne bi toga bilo da nije bilo centralne vlasti. I zna to i vlada Gaka ovde, i zna to i moj drug Igor i svi drugi. Dakle, i šta god da uradimo, nikada mi nećemo biti popularni. Nećemo dobiti ni osmeh, niti će neko reći hvala, iako 3 godine radite na tome. I to je sve negde normalno. Ali na tu vrstu mržnje, onako kada vidite kako to ide i što ja sam na kraju srećan što to kod nas ne postoji, a sa druge strane ne možete ni da odgovorite. Pročitao sam tekst koji je napisao vladika Bihaćko-Petrovački Sergije i beskrajno sam mu zahvalan na tome što je, on je želeo time oko vaskrsenja, ja nisam neko ko se razume ni u kanonsko pravo, niti ko bi mogao na takav način da govori, prilično sam racionalan
i pragmatičan, ali je želeo da kaže da ti koji nas napadaju, a zna dobro šta misle o Srbiji, i ti koji mene napadaju, da to znači da je Srbiji krenulo i da Srbiji ide dobro. I vladika Sergej je potpuno u pravu po tom pitanju. A ja sam mu beskrajno zahvalan. Čuo sam neke ljude koji su mi rekli da ništa lepše nisu pročitali. Ne, čak ništa bolje, ništa lepše. Ali mu hvala na tome, a mi ćemo nastaviti da radimo, tako da će napadi biti još žešći. U to sam siguran. A oni koji misle da će Srbija, ne znam, da nestane negde i da se izgubi zbog odnosa nove američke administracije, ja vam opet kažem, iznenadit ćete se ljudi tipu, i kako će da izgleda taj odnos i sve drugo. I opet će da se nasekire i oni koji nas mrze odavde, a nemaju argumente, i neki spolje i tako dalje. I stoti put vam ponavljam, i lični odnos koji imam sa predsednikom, izabranim predsednikom, gospodinom Bajdenom, je svakako na višem nivou nego onaj koji sam imao sa predsednikom Trumpom, ali ja nisam ni glup ni lud i dovoljno je da vidite i prvi hearing u Kongresu kako to izgleda, da ne znam da je za nas danas teža situacija zato što će mnoge važne uloge da imaju ljudi koji su učestvovali u agresiji na našu zemlju, ali svejedno, Amerika je velika sila i gledat ćemo da gradimo najbolje odnose sa njima. I verite mi, na zadovoljstvo našeg naroda i naših građana, a na žalost nekih drugih, opet ćemo uspeti. I danas imamo Sergeja Lavrova ovde, imamo italijanskog ministra odbrane, tako da je samo još jedno ili dva pitanja pa da bežim. Izvolite. Hvala lepo. Nataša Kovačev, novinarka N1 televizije. Za početak, ako možete samo da nam pojasnite vakcine, spomenuli ste dve, možda i tri do kraja godine, da će stići u Srbiju, koje su to vakcine koje nabavljamo do kraja godine i koje količine će stići. A druga stvar se tiče današnje teme, zbog čega tolika razlika postoji između dve investicije u istu oblast, govorimo sada o Toyota Tires u Inđiji i Linglongu u Zrenjaninu. Ovde, ako sam dobro razumela, javnost je bila uključena u javnu raspravu o studiji uticaja na životnu sredinu. Sve je teklo nekim redom u Zrenjaninu, drugačija situacija gde i ekološki aktivisti i deo građana više puta postavljaju pitanja kako je bilo moguće da se dobijaju, izdaju građevinske dozvole bez urađene studije uticaja na životnu sredinu, da se sve radi nekakvim drugačijim redosledom. Zašto tolika razlika postoji? Hvala. Dakle, što se prvo pitanje tiče, mi smo već naručili Pfizerove vakcine i one će prve količine, mislim da ćemo uz još jednu zemlju u Evropi biti, ili dve zemlje u Evropi biti jedini koji ćemo neke količine dobiti do kraja godine, ali vidjet ćemo kako će to da teče. I verujemo da ćemo veliki deo tih vakcina da dobijemo u januaru i februaru. 340.000, mislim da je po ugovoru doza, to je za 170.000 ljudi. Takođe, znate da ispitujemo sada i rusku vakcinu, da čekamo registraciju kineske vakcine u Kini, one u Emiratima, Bahreinu i ne znam gde još već registrovano, radimo sa svim partnerima, razgovarali smo i sa Modernom, dakle, oni mogu tek krajem sledeće godine da nam isporuče, ali razgovarat ćemo i sa Johnson & Johnsonom i sa svima drugima. Dakle, mi ćemo gledati da ponudimo ljudima u Srbiji sve vrste vakcina, pa neke ljudi biraju. Što mislim da je fair, a ja mislim da je svaka vakcina dobra, tako da kad mi vi sa N1 budete rekli da je neka loša, ja ću baš tu da primim. Samo da bih pokazao narodu da su sve vakcine dobre. Što se tiče drugog pitanja, vidite, vi govorite o mestima, o gradovima, ovde u Inđiji još nešto davno i nekih investicija bilo u Zrenjaninu posle Drexlmajera, nikakve investicije i u Južnom Banatu pre CTF-a, pre Brosea, ne računajući kupovinu Hemofarma od strane Štade, dakle gotovo nikakvih investicija i u teškom stanju nam je Srednji Banat, ali i Linglongova investicija, ogromna investicija, ide odlično. Ja verujem da na jesen sledeće godine već treba prvi pogon da se pokrene, tako da očekujem sve najbolje po tom pitanju. Nemojte se ljutite,
Nisam upoznat, ali morat ćemo svu pažnju da posvećujemo zaštiti životne sredine. Zahvalan sam našim japanskim partnerima koji su to uradili. Verujem da će to uraditi i naši partneri kineski u Zrenjaninu, jer će na tome država Srbija svakako da insistira. Ali ja mislim da je danas mnogo važnija stvar da ljudi znaju da se radi o stotinama miliona i milijardama investicija koje znače život za ljude, i to bolji život, sigurno za njihovu decu i mogućnost da planiraju budućnost i opstanak u našoj zemlji. A naravno da ćemo svemu tome voditi računa. Nemojte da me pitate za baš lokalne procedure koje kako vodio. Nisam ni znao da postoji neka razlika, niti bilo što slično o tome. U svakom slučaju uradit ćemo sve da ljudi budu zadovoljni, da njihovi životi budu zaštićeni, ali i da možemo da stvaramo novu vrednost i da Srbija može snažno i hrabro da gura napred. Izvolite. Televizija Pančevo i Dunav televizija. Broj zaraženih koronavirusom u našoj zemlji se smanjuje. Da li to znači smirenje epidemije ili nas tek čekaju iskušenja? Hvala. Pa nisam ekspert, ali smanjuju se brojevi i danas su brojevi što se zaraženih tiče bolji. Do 10 sati sam video brojeve, bolji su nego u prošle nedelje u isti dan. Dakle, da ne poredimo dan za danom, jer nekad imate vikende, nekad specifične dane, dakle, ali uvek u poređenju sa onim što je bilo pre 7 dana. Značajno je manje zaraženih, ali bolnice su nam prepune. Ljudi, mi imamo 9400 ljudi u bolnicama. Samo da biste znali, nije Hrvatska 3,5 ili 4 puta manja od Srbije, imaju 2800. Samo da vidite koliki su zdravstveni kapaciteti Srbije. Ja sam zahvalan onim lekarima koji ne traže razlog, a to je najveći broj lekara, da izbjegnu svoje obaveze, koji se bore za pacijente, koji se bore za njihove živote, medicinskim sestrama. Beskrajno im hvala na tome, oni jesu naši heroji. I ja verujem ili u petak ili u subotu da ćemo se videti u Kruševcu i da ćemo moći da i našem narodu u tom centralnom delu Srbije ili centralno-južnom delu Srbije možemo da dodatno pomognemo našim kapacitetima i mislim da smo napravili u gotovo nemogućim uslovima mnogo dobrih stvari za naš narod. A sad, nisam ja ekspert i nisam epidemiolog da bih mogao da vam kažem kako to ide. Da li su brojevi nešto bolje? Jesu. Da li će biti PCR testova za ulazak? Moguće je, čak vidjet ćemo to ukoliko nam Evropa to bude tražila i za izlazak iz zemlje, ali ne mislim da će biti ni velikog priliva, ni velikog odliva u tom periodu, kao što je to svake godine. Prosto pandemija je učinila svoje. Mnogi ljudi su ranije došli u zemlju, mnogi ljudi će ostati u onim zemljama gde su danas, ali i ti ljudi vidim da vide da se Srbija mnogo bolje sa tim bori nego neki koji su nam držali predavanje. Postoje neke televizije koje su nam stalno puštali doktore iz zemalja Beneluksa i stalno slušali predavanje od njih kako je tamo fantastično u njihovim zemljama. Ja i danas kad pogledam broj mrtvih u njihovim zemljama u odnosu na nas, pa se pitam kako nam oni drže predavanje. Kao i mnogim drugim stvarima, ali to vam je zato što su Srbi naučili da smo mi u svemu najgori, pa ne možemo da se naviknemo da ćemo u ekonomiji da budemo broj 1 ove godine u Evropi po stopi rasta. Ne možemo se naviknemo da naše zdravstvo ide koracima od 7 milja napred za razliku od nekih drugih, ali dolazi vreme da se navikavamo i na to. A što se tiče svih laži oko Kosova i Metohije koje su izgovarali prethodnih dana, o tome ću posle posete ili možda tokom posete i ministra Lavrova, ali posle posete ministra Lavrova i svih drugih pitanja svakako da odgovorim. Hvala vam najlepše, živelo prijateljstvo Japana i Srbije. Hvala vam najlepše.